tema da neće biti ekonomskih posledica takođe nije tačno. Dozvolite mi da neke stvari i znam, dozvolite mi da za neke stvari i ne mogu da kažem neposredan izvor, ali nije tajna da je Pokret slobodnih građana ima prijateljske odnose sa vladajućim strankom Holandije. I nije tajna da je jedna holandska fabrika odustala od veoma važne investicije u Srbiji zbog političkog trenutka, zbog političke nestabilnosti, zbog ambivalentnog stava države Srbije. Nije tajna da smo nakon 10 godina laganja naroda u Srbiji od strane Aleksandra Vučića i ovog režima u zlatnom dobu, došli u situaciju da nama ove godine dospeva 7,5 milijardi evra na naplatu i da ukoliko ne, ukoliko ne se povuku investitori, nego ukoliko ne budemo imali adekvatan priliv novih, mi nećemo imati odakle te dugove da vraćamo. Nije tajna da 50.000 ljudi iz Srbije svake godine odlazi. I nije tajna da mi sada sa ovim nivoom ekonomskog razvoja i ovim nivoom investicija ne možemo da nađemo adekvatna radna mesta za te mlade ljude, a da ukoliko se taj ekonomski razvoj samo uspori, ne da se unazadi, nego da se samo uspori, ta socijalna bomba će biti daleko drastičnija. Samo jednu stvar ću reći. Ja bih svim srcem voleo da su i Savo Manojlović i Vuk Jeremić večeras u pravu, a da ja nisam. I da mi možemo da sačuvamo Kosovo i da možemo da ga reintegrišemo i da možemo da budemo ponositi i da odbijemo i da radimo sve kako samo mi želimo bez ikakvih posledica. Ali meni savest, bez obzira na to što to možda nije politički popularno, a meni savest i namera da živim u ovoj zemlji još jedan dugi niz godina, ne dozvoljava da se tako olako odnosim prema toliko važnim pitanjima i da ona opasnost koju vidim i u kojoj sam siguran da može da nas zadesi, da na nju ne ukažem. I da dozvolim da Aleksandar Vučić zaista bude jedini evropski garant u Srbiji i da zadrži svoju poziciju faktora mira i stabilnosti i jedinog sagovornika zapadnih zemalja u državi Srbije. Ja to zaista ne želim da dopustim, pa ako zbog toga budem snosio političku cenu, ja sam na to spreman i potpuno svesno taj rizik ulazim.